Pa dobro veče, dobro Dobro veče, lepo večer. vidjeti vas. Dođe smo mi i do 6. februara, što uopšte nije loša stvar, Da. tako da nek smo izašli iz januara. Kaže, najduži mesec. Brzo ćemo iz februara, Ma brzo ćemo pa mi izaći. posle, već u martu je sve lakše. Da. Samo da ja isključim ovaj ton Vibera, samo trenutak, izvinite. Open volume mixer, Viber, evo ga. Dobro. Pa, hoćemo li da pročitam ja ovo 14. poglavlje, da vidimo šta mi tu imamo terapijsko. Ja se izvinjam, nisam se obrio, to ću večeras, pardon, evo, sad sam i nevo. Ništa se ne vidi. Dobro. Kaže, u to vreme dođe, 14. poglavlje Matejevog evanđelja, kaže, u to vreme dođe glas o Isusu do Iroda tetrarha. I on reče slugama svojim, to je Jovan Krstitelj. On uskrsnu iz mrtvih i zato se preko njega čine čudesa. Jer Irod koji beše dao uhapsiti Jovana, beše ga svezao i bacio u tamnicu. Zbog Irodijade, žene brata svoga Filipa, jer mu Jovan govoraše, ne smeš ti nju za ženu imati. I hteo je da ga ubije. Ali se bojao naroda, jer narod držaše Jovana za proroka. Ali na godišnjicu Irodova rođenja, kćer Irodijadina, igra pred gostima i tako se dopade Irodu, da se on pod zakletvom obreče da će joj dati što god zaište. Nagovorena od majke svoje, ona reče, daj mi ovde na jednom tanjiru glavu Jovana Krstitelja. Kralj se zabrinu, ali zbog zakletve i zbog gostiju zapovedi da joj se da i posla da poseku Jovana u tamnicu. I donesoše glavu njegovu na jednom tanjiru i dadoše je devojci. A ona je odnela materi svojoj. Učenici Jovanovi dođoše da uzmu telo njegovo i ukopaše ga i pođoše i javiše to Isusu. Čuši to Isus, otide odande lađom da se skloni, na koje osamljeno mesto i tako dalje. To ćemo posle da čitamo. Ovde imamo jako puno materijala, tako da ovde može da se o ovome malo popriča večeras, ako ste raspoloženi. Evo, slušam. Pa, ajmo polako, znači, to vreme dođe glas Isusu do Iroda tetrarha i on reče slugama svojim, to je Jovan Krstitelj, on uskrsnu iz mrtvih i zato se preko njega čine čudesa. Za mene ovde je klasična priča o superegu. Dakle, toliko je bio svestan da je pogrešio. Toliko ga je savest mučila i ono sve što ima da ga muči i superega, da je samo pokazatelj koliko toga, u šta se sve može verovati kada imaš problema sa svojom savešću. Čak i da je taj neko, iako je taj neko bio tu i u vreme kad je Jovan Krstitelj funkcionisao. Dakle, da potpuno izgovori pod utiskom i uticajem one svoje savesti koja ga je mučila i straha koji je verovatno osjećao. Istina, ovde se, ne smem ni ja da spekulišem, ovde se nigde ne pominje strah. Ali kada osoba koja Znači, kada znam da sam nešto loše uradio, onda ja to i vidim u prostoru, odnosno u nekim situacijama, vidim manifestaciju, odnosno posledicu tog svog dela. Što može da znači da je on bio neurotičan, to svakako, jer prejak superego govori o neurotičnosti. Ali imamo još to što ovde o njemu, o Irodu, tetrarhu, da naučimo. Kao i uopšte čitavom ambijentu koji je opisan od prvog pa do 13. reda, 14. poglavlja. Znači, Irod koji beše dao uhapsiti Jovana, beše ga svezao i bacio u tamnicu zbog Irodijade, žene brata svoga Filipa. Znači ovako, Irod ima brata, Filipa. Filip ima ženu Irodijadu. Međutim, deveru se svidi Irodijada, Irodijadi se svidi dever. I onda oni uđu u emotivnu seksualnu vezu koja nije bila dozvoljena. Da li emotivnu, da li seksualnu, da li jednu i drugu, reklo bi se obe, koja nije bila dozvoljena.
Jedini koji je smogao snage da to kaže, jer je bio prorok, je bio Jovan Krstitelj. Međutim, Jovan Krstitelj nije bio bilo ko, nego neko, kako kaže ovde, koga je narod slušao. Tako da je ugled kralja padao. E sad, pazite, ugled s jedne strane, a strast sa druge strane. Pokušaj Iroda da izbalansira ugled i strast nije mogla da se desi, jer nije Irodijada nije sedela skrštenih ruku. Tako da je ovaj, čitava priča zapravo nešto što bih predložio svakom ko nas gleda. Ako želi da vidi dokle može da odvede strast, neka pročita 120 dana Sodome od Markiza de Sada. Knjiga je ubedljivo najodvratnije pornografsko delo, a napisana je 1790 i neke godine. Mislim da je 1787. 1790 neke godine, nije važno. I do dana današnjeg je jedna psihološki potpuno tačna, a zapravo jedna priča o sadizmu i mazohizmu koja odvodi do nekih granica koje možemo naći samo u demonizaciji ljudskog bića. E, tako nešto se desilo i ovde. S tim što, kao i kod Markiza de Sada, tako i ovde imamo da strast na kraju odvede do nečeg što je naizgled nepojmljivo, odvratno, a vrlo moguće i čak nekako, kad se pogleda to visoko društvo, nekako još u stilu. Je li to u redu? U redu. E, kad kaže, hteo da ga ubio, pobio se naroda, kad kaže ovde, ćerka Irodijadina je plesala, a ovaj se toliko oduševio da je granice izgubio, znači psihološke granice kada se izgube, onda je sve moguće. Kao u Starom Zavetu, onaj što ima koji je oduševljen, kaže, Bože, prineću ti žrtvu prvo što vidim na ulazu u grad. A onda je došao do grada i istrča njegova ćerka. Pa je onda morao da prinese ćerku na žrtvu, jer je rekao. Dakle, zakletve i što Isus malo pre u Evanđelju rekao da se ne kunemo ničim, e, ovde imamo nešto što govori, dakle, kad smo totalno sigurni u nešto, daću ti sve što tražiš, sve mogu da ti dam za tako divan ples, jer računam da si ti normalno biće pa ćeš da tražiš normalne stvari, e, onda može da se desi da se iznenadimo. Jel, iznenađujemo se mi svi, ja negde stalno imam neki osjećaj da nešto nije dobro, ali onda krenem ka tome i onda posle toga se ili iznenadim pozitivno ili negativno, u svakom slučaju, verovatno u iskustvu imam dosta stvari koje govore kada krenemo nešto da se iznenadim. Ko što se Iro Tetrarh iznenadio šta traži ta ćerka njegove ljubavnice. A ona traži ni manje ni više, e sad to je ona monstruoznost sociopatije ili kako god opisivali to, glavu Jovana Krstitelja na tanjiru. Simbolika glave na tanjiru je jasna, dakle pokazivanje moći, sile, svega onoga što zapravo na taj način negde imamo. Daj mi na tanjiru, na tacni, mi daj nešto, a nešto tako moćno u što je narod verovao. I nešto čega su se plašili. On ga smesti u tamnicu, ono u fazonu, ajde ćuti tu, budi, bar si živ, hranit ću te nešto, ali bar ćeš da ćutiš. Međutim, na ovo nije mogao da računa. Što govori o Irodu Tetrarhu kao ne baš iskusnom čoveku po tom pitanju, jer je mnogo brz bio, možda i popio, pa je onda trezan govorio što je pijan mislio ili šta god već da se radilo, ali s obzirom da je bila, što bi mi rekli danas, žurka, onda je moguće sve. I onda ide najmonstruozniji čin, on šalje čovek, opet zbog svoje sujete, šalje čoveka da ga pa nije... Nije Jovan Krstitelj bio odmah tu u drugoj prostoriji, to je vreme bilo. Kako je to vreme provođeno, to samo možemo da zamišljamo. Ali u svakom slučaju, pretpostavka je da je borba sa sobom u kojem je onaj glas, ja moram sada da održim svoju reč, znači, ostala do kraja. Naravno, tad nije bilo ni telefona, ni mobilni telefona da javi tamo kao osuđenici na smrt u Americi, dakle, koji čekaju zadnji trenutak da se javi predsednik koji će ih pomilovati i tako dalje. E, tako ovde to nije bilo moguće. I na kraju ide ta scena gde
donose glavu na tanjiru i dadoše devojci, a ona odnese majci svoje. Što je scena koja po odvratnosti znači može da se meri sa ratnim zločinom ili sa čime god već, jer se svakako radi o nečemu što je verovatno mnoge ljude u toj prostoriji otrezdilo i osvestilo ko je zapravo Irod Tetrarh. Tako da nekada se desi da zbog nečega što kažemo da ćemo uraditi, pa moramo da uradimo zato što smo to rekli, ispadne gore po nas nego da smo promenili mišljenje. Za mene ova scena u Bibliji je scena, pošto sam bio novinar za vreme rata, gde sam video da zaista ništa nije nemoguće. I da zločini, da ljudi su sposobni da rade svakakve zločine. Dobro, ja inače ne verujem ljudima, ali zbog iskustava koje sam tada sticao, jednostavno ta vrsta poverenja je vrlo klimava, posebno kada je ovo upitam. Izvinite, ja sam odužio. Pa vidiš ti koliko je to paradoksalno da on radi date reči učini takav zločin. Drži do reči svoje, a ne drži do ljudskog života i do vrednosti. Ne znam, još sada pričamo o njegovom osjećanju krivice. Da li je uopšte moguće da jedan psihopata ima osjećanje krivice? Vrlo veliko pitanje, da li on kukavica, psihopata, da li je svestan, da li je uopšte sposoban bio da razume šta se dešava, jer druga stvar je da je on prišao i da je uzeo tu glavu pa prineo ovamo, onamo. On se dalje ne pominje. On je samo neko, takvih nas ima mnogo u životu. Neko ko gleda da ostane čist i sa strane, a zapravo svojim povlađivanjem tim nekim stvarima koje se dešavaju, dobro, Jovan Krstitelj je moralna gromada, to je tačno. On je svoj život prilagodio onome što je pričao. Dakle, živeo na način na koji je živeo, asteški je živeo, išao tamo, krstio ljude, pričao im o Kraljevstvu nebeskom i jednostavno posvetio se toj misiji. Irod je bio političar. I sad, kao takav političar, ali nasledni političar. Ne ono sad političar pa izabrat, nego nasledni, znači porodica. E sad on bi da vlada nekako. E sad, što je mirnija vladavina, to je on mirniji. I sad, to mi otprilike više govori o onim ljudima koji su moralne gnjide i ljigavci, koji hoće svima da udovolji, koji gledaju šta ih manje košta. E sad, lako mi je za drugi, ali napisano mi je ne sudi da ti se ne sudi, pa onda ću gledati kada sam ja ta ljiga koja radi stvari, ali samo da se ne sazna nešto ili da se već nešto tako ne... Mislim, da budem dobar svima. Čini mi se da nije baš moguće biti bez stava i čini mi se da nije baš moguće biti dobar svima. A što se tiče date reči i svesti o tome šta je zapravo rekao, to samo može da govori o nivou nesvesnosti, odnosno o nečemu što teško da je mogao i znati koje će posledice sve to kasnije izazvati i šta to zapravo i znači. Ja naravno imam kao i vi samo ovaj tekst ovde, koji je onako, mislim, deskriptivan, ali premalo informacije da bismo znali kakva je ličnost bio Irod, ali svakako da je bio jedan razmaženi, sve mu je bilo dozvoljeno, to svakako jeste. E sad, kakve to veze ima sa psihoterapijom? On jednog trenutka nigde ovde ne traži pomoć. A ja ne želim da prođe ovo, a da se ne dotaknemo Irodijade. Dakle, žene koja pošto poto želi da ostvari svoj cilj. Dakle, koja ide ka tome da ostvari svoj cilj i koja ne bira sredstva da dobije ono što hoće. E sada, kada ste u kontaktu sa osobom koja beskompromisno hoće da dobije ono što hoće, onda postoji šansa da smo na kratkom povocu.
Znači, onda postoji šansa da ćemo sve uraditi zbog toga što neko drugi, kao što Dalila je svašta Samson uradila, zato što Samson je dao na kraju sve, dao i tajnu svoje snagi. To isto i Dalili koja je uvela kult boga Bala u izraelski narod i tako dalje i tako dalje. Znači, nije to, od je ovo usamljeni slučaj, jeste najdrastičniji možda konkretno, ali nije jedini slučaj kada se da svoja, kako bi se to nazvalo, pamet, kada se da, kada zbog strasti date pamet nekome ko hoće samo da ostvari svoj cilj. E, onda to bude stvarno problematično i onda se desi ovako kao što se desi. Tako da, ja ću to reći na grub način, dečaci razmišljaju ili sa glavom s mozgom ili glavom bez mozga. Ne mogu nikako da uključe obe, da to ima, da je to negde smisleno. Vrlo često se na terapiji upravo to desi. Ovo odvratno zvuči, kako sam rekao, ali je tačno. Čak sam birao reči koje su onako nekako umerenije, jer ovakvih situacija, ne ovako drastičnih, ali situacija u kojem se svašta stavi na bubanj i na doboš zbog strasti, ima jako puno. E sad, nije fora u strasti, fora je, ovde ne vide smo ljubav između Irodijade i Iroda, ne vide smo, vide smo strasti. E sada, ako ima previše strasti... Strasti i nasilje. Da, pa svakako, jer strast vodi, zato kaže Markiz de Sade, 120 dana Sodome. Znači, odvratna knjiga koja nije za želudac normalnog čoveka, ako ćemo pošteno, mislim, donekle može biti posle toga više apsolutno, mislim, ali je psihološki potpuno tačno. Potpuno tačno, kako to progresivno raste. Kao i zločini u ratu. Kreće sa malim, kreće sa nekom pljačkicom, kreće sa nekim šamaranjem, kreće sa do prvog ubistva. E, posle toga, to je priča o Mušanu Topaloviću Caci. Mislim, nek mi Bog oprosti, ali čovjek nije dostojan da pomenem njegovo ime, ali ajde. To je čovjek koji je velike zločine napravio u Sarajevu. Ne samo, dakle, potpuno nebitno kako se zove i preziva osoba koja je njegova žrtva bila, ali čika Momo Šalipur je, to su neke jako teške stvari koje smo bili svedoci kako progresivno raste zlo i kako ako se to ne vidi i ne zaustavi, to će otići ko zna gde. Zato je svest jedina šansa, jedina nada. Ovo ovde je zločin bio protiv Jovana Krstitelja, nad Jovanom Krstiteljem. Znači, ovo je potpuno neopravdano, u bilo kom smislu neopravdano. Naravno, to se dešava tokom istorije uvek i svuda, jer kako veše ono, sila Boga ne voli, je li tako? Bog silu ne voli. Bog silu ne voli, tako je. E, sad, to se uvek dešava. Vidiš, ovde imamo nekoliko ličnosti. Počeo si od Iroda, znači jedan čovek koji ima moć i koji je dao reč iz eto, svoje strasti prema ženi, onda spominje ženu Irodijadu, pa onda njena ćerka, pa onda Jovan Krstitelj. I sada brojna pitanja se tu mogu i u psihoterapiji pokrenuti kao primer zašto jedan toliko moćan, duhovan čovek, najveći među prorocima, da tako završi svoj život. Znači, pitanje je stradanja. Obično i ljudi koji dolaze na psihoterapiju, oni su žrtve nekog trećeg i četvrtog. Okay. Ali sada mi smo uvek na strani žrtve i mi bismo hteli da zaštitimo onoga ko trpi tuđe nasilje. S druge strane imaš ljude koji imaju strast, znači spominješ Samsona, priču o Dalildi, o ženi koja je izvukla iz njega sve što je mogla i posle mu se još i osvetila, predala i šta ja znam. Znači, opet ni tu nije bilo ljubavi. Što znači da mi eto, pričamo o tim dramama između muškarca i žene i između izvršioca. Znači, ne samo da je u pitanju neko ko je dao reč, pa je onda naredio da se
uradi to što je neko drugi poželeo, nego i neposredni izvršioci koji pristaju na tuđe komande i naredbe. I gde je tu, gde je čovjek da se zaustavi? Kako krenuti? Od želje, od tog ida koji ti spominješ, koji je u strastima, da li zaustaviti kod izrečene neke obaveze ili date reči, ali vidiš, oni su verovali i u sudbinu. A gde je tu odgovornost? Ko je tu uopšte priča o odgovornosti, ličnoj odgovornosti? Ovo ovde možda je drastična, ali je priča i 21. veka. Potpuno je nebitno sad kako se ko zove. Ovo je priča o laganju sebe, o beskrupuloznom interesu, o nedostatku svesti, potpuno zavisi iz kog ugla i koja osoba je u pitanju. I vidjet ćemo da su to principi i na psihoterapiji danas. Dakle, strast može biti dobra stvar određeno vreme na određeni način. Ali ja sam samo psihoterapeut i mi na psihoterapiji ko šta radi, pričamo o granicama. Jedini deo ljudske psihe, ljudske duše koje može da pazi na granicu je svest. Dakle, ja nemam ništa protiv ljudi, mislim, ja generalno nemam ništa protiv, neka svako radi šta misli da je dobro, ali ja sam pio alkohol. Ne pijem, ne samo zbog toga što mi je lepo da budem trezan, a lepo mi je da budem trezan, nego zbog toga što svašta taj alkohol uradi kada svest ne može da drži granicu sa idom. Svašta se desi u tome. Dakle, kada mladi danas koriste amfetamine ili sad više ne znam se ni da li mladi, ni ko sve koristi, šta koristi, ni kanabinoide, ni bilo koje druge substance koje imaju zadatak zapravo da olabave svestnost. Kao da traže, pazite, mi ubismo se u traženju nekih ventila i onda odnosimo u drugu krajnost. Znate, stvarno, ja ovde mogu da izgovorim, u velikoj opasnosti ljudska vrsta je zbog zloupotrebe priča o stresu. Znate, stres se stavlja kao dežurni krivac za sve i svašta. A zaboravlja se ovo što vi kažete sada, lična odgovornost za vlastiti stres. Jer se želi reći da ne može drugačije. I onda je naravno kriv stres. Sledeća faza je, ajde dajte nam lekove da mi tu emotivnost potisnemo, ne bismo li bili funkcionalni. Ode ljudskost u nepovrat. Znači, mnogo je rizično vreme u kojem se nešto dešava, a razlog je samo zato što nemamo granice i nemamo ventile. I nema adekvatnog percipiranja spoljašnje i unutrašnje realnosti. Dakle, alkohol ili bilo koje druge substance. Uz strast, dakle, preko granice i jedno i drugo, pa moguće da nekim božim čudom ne odvede u problem. Pre ili kasnije će odvesti. Ovde kažem drastično, jer se radi o drastičnoj slici. Pa jeste, radi se o 14. poglavlju i evanđelja, znači sveta Božja reč. I takav događaj se nalazi ovde. Znači, a opet i vi i ja znamo da se i u ratovima, i ko, pa evo sad ovi, sad što sude Belivukovoj grupi, pa se čulo, ne znam ja, dobro, to je istraga, pa šta su radili ljudi ljudima, pa ne znam, pominje se ono za seckanje mesa, ne znam kako se zove, ali mikser za meso i tako da. Znate, to su, pa evo vam Kosovo, ne znam, trgovina organima živih ljudi, znate, koji služe kao, samo kao nevoljni donatori vlastnih organa. Jel, to je ono što na neki način, ne direktno, ali zločin, jel, koji se dešava i ovdje. Šta je čovek sposoban čoveku napraviti? Gde stanuje to zlo? Do tog zla se dolazi malo po malo. Čuvajmo se svog zla. Jer, znate, ja ne znam koliko se danas mladi uče šta je ljubav, šta je strast. Jer za nekoga koji je, ne znam, strastan, za sekundu to postane ljubav. A ja bar ne znam da li ste vi, a to vi ste profesorica na fakultetima, ne znam da li ste čuli negde da postoji neka
neka edukacija malo o tom seksualnom, o strasti, o ljubavi, o zaljubljenosti, nešto da se mladi, nego to se podrazumeva. Pa da li se podrazumeva? Da se podrazumeva to što sam ja imao klijentkinju od 19 godina koja je bila ono nevina, jel? Seksualno nije imala kontakt, ali zato analni seks upražnjava veoma često. Izvinite, šta se tu dešava? Dakle, poenta čitave priče je u tome što svašta je izvolite. I sad kad strast uradi svoje, onda smo u problemu. Onda ta ljubav koja se osjeća, da vidimo kako, ajmo dokaz, pokazate ljubav, evo, tako i tako te volim, ajde da vidimo. Strast nije problem. Imaš je ili nemaš. Ali da li je ljubav samo reč ili je kako se pokazuje konkretno? Dobro. Ovo je teška tema o kojoj mi večeras pričamo i ljudske sudbine, vidiš kako prođu. Meni je najteže pitanje, dobro, ako hoćeš, možda je to i aktuelno, pitanje strasti mladih i uopšte zaljubljenosti i ostavljanja. Znači, šta je sve spreman čovek, eto, poput Samsona i Iroda, da učini da bi zadržao neku ženu, nekoga koga voli? Šta je sve spreman da učini? I ja sam čula kao svi ratovi, sve je to bilo radi neke žene. Neka žena stoji u pozadini. Pa do Eve, eto, Eva je kriva. Da li su zaista žene krive za to ili muškarci nemaju granice? Ja ne znam. Pa, znate kako, i ne svi, naravno. Evo, i muškarac je bio i Jovan Krstitelj, nego Boži ljudi. S jedne strane stradaju, a s druge strane nasilnici opet stradaju. Nema u strasti i onome što vuče ka zlu kasnije. Nema polne razlike. Dakle, tu smo kao puževi, hermafroditi smo. Znači, tu je sve jedno. Muškarci zbog testosterona verovatno imaju više prilike da budu agresivni. To je priča o agresiji. Agresija će se provući kroz sve ove naše teme. Dakle, agresija kao pojem. To bi bilo jednom dobro da malo o agresiji, a bit će sada kako idemo ka 28. poglavlju sve više agresije. Jel? Ovde imamo agresija koja, malignu agresiju, dakle, koja ima, što bi rekao Sartre, koja ima direktno opravdanje u zaštiti sujete, u potrebi da se pokaže moć, da se zaštiti, gledajte, niko ne zna šta se dešava sa ljudskom dušom ubice. Ima onih koji se kaju do kraja svog života. Evo prilika. Ja ne znam koliko je Požarevac, ne znam mu ime i prezime, to je četnički koljač za vreme Drugog svetskog rata, čini mi se 21-24 osobe da je on zaklao tokom rata. On je 80. godina uhapšen, da li u Vrnjačkoj Banji, kad je otišao da podigne, ovo je priča koju ja znam, a izvinjavam se, valja proveriti, kad je otišao da podigne razliku boračke penzije, neka žena ga je prepoznala. Priča ide da je on je bio seljak, živeo je u selu Podunavci i tako dalje, da je on zapravo, on je klao stoku ljudima i šta ti ja znam, tako dalje, da je prvi put spavao kad je bio u Požarevcu, u zavodu, u zatvoru. Da je spavao prvi put tada. Da mu se savest tada smirila. Znate, ja sam klinički psiholog. Nisam specijalni pedagog ili nešto slično, mada me to onako interesuje. Interesuje me da znam. Ali to su psihološke strukture koje ja ne srećem u svom radu. E, to je sad bila ovde Irodijada. Ja se srećem sa ljudima poput Iroda, koji su tako, eto, nešto u životu naivno,
prolazili, mislili, svet je ono, sve je to kako treba, pa nema veze, svidi mi se žena mog brata, pa nema veze, pravim žurku, laprdam šta god hoćeš, pa nema veze, popije se ovde, onda, ajde, nema veze, malo skineš glavu čoveku, pa ono, dobro, to nije baš sve jedno, ali ajde. Znači, on je tako neki laprdavi, znači, velikodostojnik, jel? Koji se malo zaboravi. E, nekada imam na terapiji takve neke ljude koji dolaze, jer, znači, u depresiju su pali zbog nečega što su nekada učinili, pa sad da ja ne imenujem da se ljudi ne bi pronalazili, ima tu različitih nekih stvari koji ih pritiskaju, i tako dalje. E, ja se najčešće srećem sa njima. I nisam do sada imao na psihoterapiji nekoga tipa Irodijadine ćerke. Tu ne znam ni šta bih radio, niti znam zašto bi takva osoba došla na psihoterapiju, pošto je rečeno, ali okej, kažem, samo nisam imao. Pa ona je bila izmanipulisana. Ja nisam, jer pazite, tačno jeste, ali kada si devojka, možeš da imaš nekih, ne znam, da si onako između 15 ili koliko već godina, 20-ak, tu negde nisi, nije starija. I kada primiš ljudsku glavu, jednog čupavog i bradatog lika, koji, ne znam, onako kad se oseče glava, to je, mislim, scena koja nije baš prijatna, i da ti uzmeš tu glavu na tanjiru, možeš čak i da gledaš potiljak, tu mora da je bilo krvi, jel tako? I da nosiš ka svojoj majici, a da nisi povraćao uz put, za mene to je totalna desenzitizacija. Znači, to je šok par excellence. E sad, kako je njoj bilo posle u životu, to ne piše u izveštaju, ali to je dovoljan trenutak da ostavi trajne posledice. To znaju svi ljudi koji su ili činili ili bili svedoci zločina za vreme ratova u Bosni i Hrvatskoj i na Kosovu u 90. godini. Znači, to su neke stvari koje ostaju. Da, vidiš, to znači da na psihoterapiji sada ovde mi govorimo o traumi. Traumu. Dakle, svi su imali traumu od tog događaja. Svaki učesnik imao traumu. I učenici Hristovi, i svi oni koji su bili na strani Jovana, koji je izgubio svoj život na takav način, i njegovi učenici, a vidimo ovi kao počinioci, opet su bili, ako su imali savesti, onda su imali osjećaj krivice i naravno... Znate, deveti red je jako značajan. Deveti red je jako značajan. Kralj se zabrinu. Zabrinu se, piše. Ali zbog zakletve i zbog gostiju zapovedi da joj se da. Zabrinu se. Kakva je bila njegova briga? Koji pogled je presudio? Koja reč? Koja misao? Mi to ne znamo. Ali... to je razlog, taj super ego, jer se on zabrinu. Neka se zabrinu zbog interesa, neka se zabrinu zbog savesti, neka se zabrinu zbog svoje, nema veze, zabrinuo se. Što znači da je imao elemente ljudskosti, verovatno se istog trenutka otreznio. Kortizol ga je verovatno onako preplavio, hormon stresa, shvatio šta je uradio, i onda odlučuje. E, ali taj trenutak je značajan. Kada odlučuje da učini zločin. E, znači, tad je prešao onu granicu, zbog koje kasnije je otišao toliko daleko da je čak Isusa koji je propovedao video kao onoga koga progoni, jer ga Jovan Krstitelj ga otak progoni. Jer on ga vidi, a Isus bio tu, mislim, ne može da omašiš, jer je... Nisu razlike među njima 30 godina, nego u isto vreme bili savremenici. Tako da to progonjenje je na terapiji prilično često. E sad, ne mora biti konkretno niti ovakav zločin, ali progone me reči, rečenice, oca, majke, progone me, ne znam, devojka, moma koji su me ostavili ili koje sam ostavio ili ne znam ja. Još pogotovo ako sam napravio nešto što je loše, snishodljivo ili što je povređujuće za nekoga u prošlosti. Radeći u jedinici za palijativno zbrinjavanje u Vrnjačkoj Banji, ja sam se naslušao takvih priča, dobro, naslušao, bilo je takvih priča, bilo ih je, jeste, od ljudi koji još par dana života im je ostalo. I pričaju mi, prazne se, olakšavaju dušu, što bi se reklo, pričajući šta se dešavalo, bez obzira da li su doživljavali
ostavljanje, izdaju, smrt nekog ovaj bližnjeg partnera, partnerke u nekom. Najdrastičniji je bio slučaj žene koju su bugarski komunisti ubili partner, dečka, ajde, tamo negde 50-ih godina. Ona je umirala od karcinoma pluća, ali ni trenutak nije, a katastrofa od života. Ona mi je ispričala u 2 minuta težinu života i onda je pričala o tom događaju, kako su joj komunisti, bugarski komunisti ubili tog njenog partnera i od tada ide. Znači, ona to nosi koliko godina? Ja sam bio 2015. Ubre, čovječe, mnogo godina. Znači, ona to toliko godina je nosila u sebi, znači, tu priču, da i tad je ispričao. Ne znam ja da li ona pričala još nekome, ali eto, tad sam imao čast da čujem njenu priču i da ona to izbaci na neki način iz sebe. Tako nešto i ti neki naši zločini, manji ili veći, prema nekome nas prate. Zato oprezno šta radimo jedni drugima, jer nije stvar samo šta se dešava u ovom trenutku, nego šta će se dešavati posle ovog trenutka u budućnosti. To je nešto što znači, to je nešto što nam je jako važno. Svaki događaj može da ima produženo dejstvo. I to je Irod tada shvatio. Da. Za njega imamo izveštaj, za ostale nemamo. Da, vidiš kako je društvo bilo. Ali ako bismo mi sad se setili nekih događaja još iz naše neposredne prošlosti. Gledala sam jedan intervju sa jednim poznatim čovekom koji je bio u ulozi ove Irodijadine ćerke. Za vreme pred Drugi svetski rat, kada je već progon Jevreja počeo, njegov otac je svog sina koji je imao 14 godina dao da se sakrije u neku hrišćansku porodicu i da jednostavno se ne zna da je Jevrej. I sada taj, kada je prošlo koliko godina, jedan novinar je uradio intervju s tim čovekom i pitao ga da li se on kaje, jer je on kao 14-godišnjak Jevreje prokazivao i predavao i odvodio i mislim radio sve ono što je užasno. I pitao ga da li se osjeća sada krivim posle toliko godina, sećajući se na to, on je kazao ne. On uopšte ne osjeća svoju krivicu. Pa evo, setila sam se povodom ove Irodijadine ćerke koja je bila mlada devojka i koja je radila, kaže ja sam radio samo ono što su mi rekli. Znači, on je slušao komande. Znate, imate ono utrnuće, emotivno utrnuće, situacija koja je u slučajima velikog stresa, se desi da emocije ne reaguju na odgovaraju na adekvatan način. Imate, prva faza stresa je faza šoka. Kada se emocije doživljavaju na adekvatan način, postoje situacije u kojima je superego preslab. Preslab, to je kod sociopata. Dakle, onda u nedostatku dovoljno jakog superega postaje ono što ja uradim postaje zakonodavstvo. Znači, nemam problema sa savešću. Dakle, to su neki aspekti, verovatno postoje još neki, ali mi sad ne padaju na pamet, gde se dešavaju takve stvari. Ali, na sreću ljudske vrste, mnogo češće je Savlova priča. Dakle, aha, moment, klik neki, pa se desi da neki ljudi, zlikovci, kao što je Savle bio saučesnik u zločinu i organizator hajke na rane hrišćane tih dana. Dakle, da ne bude, mislim da ljudima koji nas gledaju, samo koji nisu čitali, objasnim. Bio je Savle koji je mnogo školovan čovjek bio, koji je, kako kaže u Delima apostolskim, učio kod Gamalailovih nogu. Dakle, vrlo cenjen i uvažen farizej koji je onako bio faca. Znači, on je video šta se dešava, video opasnost za jevrejsku veru i za jevrejski narod i onda je posle Hristovog razapinjanja počeo da juri one koji su počeli da primaju tu jeres koja je počela se zove hrišćanstvom. Još nije, ali njegovi sledbenici i tako dalje.
E, onda je taj lik bio, po izveštaju u delima apostolskim, neko ko je čuvao haljine, one pregače, kako se već zovu, one odore, ljudi koji su kamenovali prvog učenika Stefana. Stefan je bio đakon tamo. I nahvatali su ga negde da on to radi po kratkom postupku suđenje kamenova. Znači, krenula je mnogo oštrija borba protiv te jeresi koja ima zadatak da sačuva judaizam, odnosno jevrijski narod, jer se to poistovećivalo. Dobro. I onda je on čuo da su se ti Hristovi, Isusovi učenici sklonili u Damask. Onda traži potvrdu od Sihedriona da ode u Damask da ih pohapsi i da ih dovede na suđenje u Jerusalim. I taj Savle krene u Damask i malo pre Damaskom, svetlost neka se javi, ova dvojica konjenika popadaše svi tamo, samo je on čuo glas iz tog nečeg i on je zapravo vidio tu svetlost, zašto me progoniš Savle? Kaže, ko te progoni, Gospode? Pa kaže, ja sam taj Isus koga ti progoniš. Uglavnom od tog Savla, koji je posle otišao pa bio kršten tamo kod u Damasku kod jednog čoveka, kod Ananije, znači taj Savle je postao apostol Pavle. I sad od tog talentovanog, kako da kažem, borca protiv te nove jeresi, postaje neko ko zapravo, zahvaljujući kojem smo mi danas u prilici da se nazovemo hrišćanima, jer je raširio i doneo hrišćanstvo aman u centar, dakle u Rim, i svojom žrtvom zapečatio da hrišćanstvo doživi ono što će 300 i nešto, 300 godina kasnije da doživi, a to je da bude zvanična religija Rimskog carstva. To je produženi život apostola Pavla i nije problem načiniti nešto loše. Problem je ništa iz toga ne naučiti, bez obzira da li je strast u pitanju, bez obzira da li je šta god da je u pitanju, valja naučiti, i onda polako iz toga izlaziti ka nečemu što ima smisla. Kad je strast u pitanju, ići ka ljubavi, dakle, telesna zloupotreba tela za zrele osobe prosto nije dopuštena. Može se uživati u seksu, sve je okej, sve je u redu, ali svoditi se na nivo strasti i zadovoljavanja, čulnog zadovoljavanja, to već je dobro pitanje kuda će sve to dovesti. Da, dobro, tu je bilo pokajanje i promjena ličnosti, susret sa Hristom i pričamo o karakteru kakav je čovjek bio. Bio je borac za svoje, za istinu, nije znao da čini nasilje i dobro pokajao se. Jeste bio ubica. Vidimo sada ovog Iroda i njegovu možda krivicu i paranoju i to sada o progonstvu. A kada smo pričali o ostavljanju, imam nekoliko klijenata, dva mladića i jednu devojku koji su doživeli psihički krah posle prekida veze. To što ih je neko ostavio, na njih je ostavilo strašnu posljedicu, da su prekinuli studije, da nisu znali šta će sa sobom. Da li ljudi pristaju na različite ucene samo da ne bi bili ostavljeni? Taj strah od odbacivanja. Različite priče, svedok sam različitih priča i negde, kako da vam kažem, od toga pa do straha od samoće, pa do nekakve sumanute borbe za nešto. Ma različitih priča ima, svi smo mi različiti, ali opet samo ostaje jedno. Da li sam ja nešto iz toga naučio? Jer, znate, nikada ni jedna svađa nije bila bez prilike da se nešto nauči. Retke su situacije u kojima se u vezi, u odnosu, emotivnom odnosu, partnerskom odnosu, desi jedna jedina svađa i posle nje razlaz. To obično nije tako. Obično je to čitav niz sukobljavanja. Padne im se svađa, pa se svađaju svaki dan i tako se oživio. Svađa, pa se onda svađamo, pa se razbismo od svađe, ali je pitanje da li nešto iz tih takvih, ajde mi ga zovemo svađa, iz takvih razmena, verbalnih, emotivnih, kakvih god, da se nešto iz toga nauči.
ne znam, ja zadnjih ne znam koliko godina dobro slušam kad mi se nešto prigovara. I počeo sam da primenjujem jednu taktiku koja mogu da vam kažem da je prilično dobra. Dobro, ne bezuslovno, ali ću sada da je kažem. Kada mi neko kaže nešto, bez obzira o kome je reč, odmah, istog trenutka, vežbam da čujem i da uđem, ne da se odupiram, nego da upravo poverujem onome što mi kaže. I mogu da vam kažem da sam dosta toga video, ja pričam za sebe, da sam dosta toga video i da mi je to pomoglo u stvarno velikom broju, mislim velikom, da, u velikom broju situacije. Znači, bio je neko u ulozi proroka Jovana. Jeste. Ko ti je ukazao na nešto što ne valja. Jeste. I ti umjesto da se odupreš, jeste, ti prihvatiš i menjaš se. Jeste. Odlična taktika, baš mi se sviđa. Jeste, ozbiljno. Jer, znači, uglavnom nisam kriv, ne, nikad nisam ja ništa, otkud ti to, ti se projektuješ i tako dalje, dolaze odbrane. Jeste, ima kad su projekcije, nije sporno, ima kad su projekcije. Ali ne gledam na to, ne gledam to. Mene više zanima onaj drugi deo. Jer neko nešto vidi i kaže. Čekaj, stani malo, pa možda stvarno, ako pogledam iz te perspektive, možda stvarno jeste. E, a onda ide ono, pa dobro, da li ću reći ok, iako sam tako reagovao, kao što se desi, znači, ali se desi, nisam dobar, nisam trebao tako. Ja imam sreću, pa se bavim ovim poslom. Znači, pa radim ovaj posao. Pa htio ili ne, ja moram i sa sobom da radim. Ti sad imaš supervizora. Imam, svaki moj klijent je supervizor. Svaki klijent mi je supervizor. Znači, tako da. I pa da, zato što jedino klijenti mogu da kažu da li to što rade u psihoterapiji, da li ima smisla, nema smisla. Dobro, sad ne govorimo o onim ljudima koji su došli po savjet, ko sad u petak što je bilo u Kruševcu, da li je klijentkinja trebala da uradi to i to ili nije trebala da uradi to i to. I ona je došla zbog toga da ona raspetlja, to je da čuje moje mišljenje, da li je trebala tako da uradi ili ne. Pa mislim... I jesi je rekao da, ne? Je li dobila podršku? Pa ded, pa mislim... Ili kritiku? Prvo, ne, samo je bilo, to nije psihoterapija, znači to nije psihoterapija. Možemo uz kaficu da pričamo, pa da, ali to onda ne košta ništa, ali nema vremena za kafu, tako da otpada kafa, ali to definitivno nije psihoterapija. Tako da bila je ta jedna put, pretpostavljam da se baš onako razočarala u moje psihoterapijske sposobnosti, ali šta da radim, ja prosto nije to. Nisi teo da budeš sudija? Ne samo, da, a u stvari ne samo sudija, nego neko ko će zbog toga što će reći nešto napraviti još goru grešku za kasnije. Jer kako ja mogu da znam gde će neko da kaže rekao bi psihoterapeut to i to? Ne zbog mene, nego zbog nje i onoga što će se sa njom dešavati. Tako da, u svakom slučaju, kada neko ima savest koja ga pritiska, dokle ima neke šanse ukoliko osoba prihvati da se sobom bavi. Ali najbolji primer mi je ipak Nabuko, Nabukodonosor, iz Verdijeve opere, znači iz Starog Zaveta, iz knjige proroka Danila. On je ipak najbolji primer kako savest proradi, šta se desi, kako to sve skupa ide i šta sve može da se desi i po sinusoidi gore i po sinusoidi dole. Dakle, mi smo samo ljudi. Da. Ti si ovde sada govorio, najviše si posvetio pažnju Irodu, vladaru, pa si onda Samsona, evo sada Nabuhodonosora, što znači i dao si šansu za pokajanje, to jest video si u njima osjećaj krivice i proganjanje savesti. Znači imaju savest, nisu psihopate. I kad već preporučuješ knjigu, ajde da ja kažem, meni je najviše otvorila oči u tom pogledu knjiga Roberta Hera, kod nas je prevedena, zove se Bez savesti, zastrašujući unutrašnji svet psihopata. On je kao psiholog radio sa zatvorenicima i onda je to tako lepo u knjizi opisao. Zaista
kad čovjek nema savest, onda je onda tu ni jedan psiholog, ni jedna psihoterapija ne može pomoći. Ja sam još htjela ovdje da te pitam za proroka, za Jovana proroka koji je ukazivao na greh. Mi vidimo da ni jedan prorok u istoriji nije baš bio tako veličan i prihvaćen od onih koje je kritikovao. Mi kad smo u ulozi psihoterapeuta, eto, dođe žena, kaže uradila sam to i to, pa onda traži da ti kažeš da li to u redu ili nije. Dakle, kao svoju savest daju nekom drugom da taj drugi procenjuje da li jeste ili nije. Da li mi sa osjećanjem krivice, kako se nosimo sa osjećanjem tuđe krivice? Znači, da ga ne okrivimo, već da, kao poput apostola Pavla, kog si spomenuo, da se čovjek obrati i krene putem za život, a ne za smrt, putem spasavanja, a ne uništavanja drugih. Sad, dok vi to pričate, ja kopam i jedan primjer mi je onako, evo da ga ispričam. Reč je o momku koji ima 20 i nekoliko godina, vrlo inteligentan, sposoban, mlad momak, znači sve je okej. Okay. Možda razvojna krizica koja je normalna za taj stadijum adolescencije, znači neka pitanja, nešto, sve je normalno. Međutim, zbog nekih nedostataka realnih problema kojima se bavi u životu, on tek hoće da transportuje kosu koju ima, ima kosu, ne, ali on je opadak, pa ga to drži nekoliko dana, pa onda hoće da ide u Australiju, pa onda hoće posle toga, šta je bilo još? Da ne pričam, da ne shvati čovjek ako bude gledao da ga nešto grdim i kritikujem, dovoljno je bilo tako. Uglavnom, krene sa nekom pričom koja je, kako on hoće da obezbedi, sad da ne ulazim u detalje, uglavnom, ne bi to bilo problem da on meni, opet sa druge strane, ne priča o samohranoj majci koja jako teške poslove radi da bi on mogao da studira. E, to je jedini put do sada kada mi je došlo do ovde i kada sam prešao na ti i pitao ga, jeli bre, kako je to ponašanje? Znači, jel ti meni pričaš o majci, o ovome? Ja nisam baš ponosan, to priznajem, ali tada sam ga nekako rečima, vrlo odmerenim, ali konkretnim, preciznim rečima, preslišao kao nikoga nikada. Zamolio ga da dobro razmisli o bahatosti, to su ipak reči koje ne govorimo na psihoterapiji nikada. To moram da priznam da mi je bilo nekako, ja ne znam, tu ženu nikad nisam vidio, to njegov ne znam ko je, mislim. Ali mi je, mislim, znam ko je, ali nisam vidio, nisam sedeo sa ženom da mi je išta ikada pričao. I to mi je bio jedini put kada mi je, šta se ispostavilo? Pa prošlo je možda jedno, 15-20 dana, ja tu poruku čuvam još uvek, kad se on zahvaljivao meni na tome što sam mu rekao, da je zapravo shvatio gde greši, što ja apsolutno nisam mogao da pretpostavim, zbog te neke samoživosti mladalačke, jer on je jedinac kod samohrane majke, pa sad zamislite, sve mu je žena obezbedila, ali je pitanje da li on to cenio. Ispostavilo se da je to bilo delotvorno. Nikada više niti bih ikom preporučio da se tako odnosi, jer ipak nije naše, bez obzira, nije naše da prelazimo tu granicu. I to jeste moja greška bila, bez obzira što se dobro završilo. Ali ti si uzeo ulogu oca, pošto čovjek nema oca, da. Ti si sve odjednom njega ovako suočio samim sa sobom i to je kao onaj Makarenko, znaš, on je napisao knjigu o tome, šamar koji je onom štićeniku kao pedagog dao, pa se ispostavilo da je imao neke i da je imao koristi od toga taj mladić, jer došao je k sebi. Ovo je bilo nešto, kažem, to se jednom desilo i više
U principu ne, ovako mi je mnogo jednostavnije da kažem, ja mislim da ipak vi niste za psihoterapiju, možda ja nisam adekvatan psihoterapeut i to je to. To je okej. Ovaj, kad vidim da to negde se ne kači, ali to se dešava retko, ali se desi. Jel? Ovaj, tako da kažem vam, znači, ova priča iz 14. poglavlja do 13. reda, sledeće nedelje ćemo ako Bog nastaviti dalje, je priča koja se kroz Sveto pismo provlači, ovaj, ima tu raznih priča o savesti, o strasti, o gubitku identiteta, o, znači, o reči, o brzini, o svemu tome. Znači, sve je to prilično životno, možda ne ovako drastično, ali na našem nivou prilično često primetno i prisutno u društvu. Tako da, nadam se da smo večeras bili vi ja korisni. Pa jeste. Jeste teška tema, ali stalno prisutna kroz vekove i jedna od najtežih priča, možda je to upravo zbog stradanja Jovana, koji je veliki prorok u Božjim očima, a ipak od ljudi takvih kakvi jesu je doživeo smrt i eto pre Hrista, dakle preteča Hristovu u svakom pogledu. Da, tako je. Dobro. Mi ćemo ovdje večeras da stanemo, pa onda ako Bog da nastavljamo za 7 dana. Tako je. Pozdravljam vas i želim svako dobro. Hvala Petre, laku noć, doviđenja.